Upravljanje likvidnošću u svojoj firmi i adekvatna provera likvidnosti kupaca najčešći su problemi sa kojima se preduzetnici, a posebno preduzetnice, suočavaju. Unapređenje finansiranja preduzeća bila je tema radionice koju su u Čačku organizovali Privredna komora Kraljevo, organizacioni jedinici u Čačku sa USAID projektom za bolje uslove poslovanja i u saradnji sa Udruženjem poslovnih žena Nadežda Petrović. Statistika pokazuje da je velika stopa zatvaranja, pre svega ženskih firmi, ali upravo veliki razlog je u nelikvidnosti tih ženskih firmi, odnosno imaju manji uticaj da naplate svoje potraživanje nego što se to radi u muškim firmama. Tako da je upravo ovako jedno predavanje, mislimo, izuzetno korisno baš za vlasnice privatnih preduzeća i preduzetničkih radnji. Tokom radionice preduzetnice su dobile savete za nimalo jednostavne dileme, kako da kupce razlikuju po tome da li su dobre ili loše platiše, kako da im s obzirom na to daju rokove plaćanja i kako da osiguraju naplatu potraživanja. Mi se kao firma bavimo upravo edukacijom odraslih, jedne, rekao bi, kompleksne teme, imajući u vidu da su to ljudi sa jako puno prakse, jako puno znanje i tako dalje. Ono što je neki naš interes u toku današnjeg dana jeste da pokušamo da ih pomerimo iz te, ja volim da kažem, komfort zone i da im pružimo nove vrednosti, stvari koje će pokušati da implementiraju i da primjenu u praksi. Ono što se pokazalo do sada je da postoji mnogo toga što privrednici u Čačku nemaju informaciju o tome. Pa recimo, imamo česte pitanja šta ja da radim ako mi treba garancija, a banka ne može da mi odobri garanciju u roku od 2 dana. Nije tačno, postoji čitav niz proizvoda koji to mogu da zamene i da vi možete unapred neke stvari ugovoriti, a da povučete garanciju u trenutku kada vam treba. To je sad jedan primer. Ali takvih primjera ima puno i nama je za cilj da zajedno sa Privrednom regionalnom privrednom komorom Kraljeva, organizacijom jedinicom Čačka, radimo na tome da privrednici u Čačku znaju šta postoji, znaju kako da koriste i kako da te financije stave u funkciju njihovog razvoja, a ne da im te financije uvek služe da krpe neke rupe, da plaćaju PDV kada kasne. Važan element projekta je prezentacija uspešnih uzora, posebno za mlađe generacije žena sa preduzetničkim idejama. Meni su jako bitna ova predavanja iz prostog razloga što treba da znam kako da sačuvam svoje preduzeće kad dođem u određene probleme. Kako da prepoznam preduzeće ili firme koje su dobro kotirane u Agenciji za privredne registre i kako sebe da sačuvamo kada dođemo u nezgodan finansijski položaj. USAID pilot projekat za bolje uslove poslovanja nastavit će se u Čačku prezentacijama banaka. Poslovne banke će, kako je rečeno, predstaviti svoje ponude, proizvodne programe i pakete usluga za koje privredna društva često i ne znaju da postoje u njihovoj ponudi.